Novak Đoković je srpski teniser. Mnogi teniski kritičari, bivši igrači i saigrači smatraju Đokovića jednim od najboljih tenisera u istoriji. Profesionalno igra od 2003. godine, a u dosadašnjoj karijeri osvojio je rekordne 24 titule na Grand Slam turnirima. 10 puta otvoreno prvenstvo Australije, 7 puta Wimbledon, 4 puta otvoreno prvenstvo SAD-a i 3 puta Roland Garros. Kada se odigra i poslednji poen, mi smo i dalje ljudi. Zagrlite protivnika i recite mu sjajna borba i to je to. Moj prioritet, najvažnija stvar u mom životu su moja deca, porodica i moja supruga. U mom slučaju mogu reći da ništa nije nemoguće. Kada sam sa 7-8 godina rekao da želim da budem svetski broj 1, mnogi su mi se smejali jer je delovalo kao da imam 1% šanse za to, ali ja sam to uradio. Pobednik je onaj koji više veruje u pobedu. Izgradnja čvrstog odnosa u ranoj fazi detetovog života ne samo da će im pomoći da postignu pun potencijal, već će i rezultirati da kao celo društvo budemo bolji. Najviše problema zbog kojih sam bio potišten sam sam izazvao. Bilo je perioda kada nisam bio dovoljno odgovoran ili odlučan. Ne volim da upoređujem godine, jer iskreno svaka godina nosi drugačije iskustvo i drugačije izazove. Rastete i razvijate se i kao čovek i kao igrač. Znam da uspeh ne dolazi odjednom, da se ne postiže preko noći. To je rezultat mnogo godina napornog rada i truda da postignete svoje ciljeve. Ja sam srećan čovek, naravno jer sam uspešan u ovome što radim. Ali ono što me najviše osrećuje su ljudi koji me okružuju, koje volim i koji vole mene. To je za mene najvažnija stvar, jer niko ne voli da bude sam. Pritisak je deo onoga što mi radimo i uvek je prisutan. Onima koji su rođeni u siromaštvu ili na marginama društva, potrebno je malo više podrške kako bi prepoznali svoje snove. Svaka godina donosi nove izazove i prepreke, a vi morate da se prilagodite. Mislim da sreća prati ne samo hrabre, već i one koji veruju da im je tu mesto. Volim da budem okružen ljudima kojima je stalo do mene i do kojih je meni stalo. Sva deca imaju prava i ta prava moraju da se zaštite. Mi Srbi od uspeha dolazimo na teži način, zbog naše prošlosti i zbog naše istorije. Više od svega moramo da verujemo u sebe. Sve u životu je lekcija. Harmonija koju osjećam u privatnom životu veoma je važna i moj uspeh mnogo zavisi od nje. Za mene je najvažnije da budem srećan u privatnom životu, a ukoliko se to nastavi, i dalje ću moći da igram tenis. Mislim da ukoliko ne uživate u vremenu, u svom životu, ako ga ne živite najbolje moguće i ne provodite vreme sa porodicom, to će na neki način da se odrazi i na vašu karijeru. Moj uspeh je u mnogome povezan sa mojim privatnim životom. Mnogo sam sazreo od kako sam postao suprug, a zatim naravno i otac. Moj život ide pravim smerom, a to pomaže i teniseru da napreduje. Jedna stvar je povezana sa drugom. Moj privatni život mi je mnogo pomogao.
2023. godine Đoković je završio sa 7 titula i na prvom mestu ATP liste. ITF ga je proglasio za svetskog šampiona. Takođe, svetske novinske agencije proglasile su ga za sportistu Evrope, a L'Equipe ga je izabrao za najboljeg sportistu sveta. Pogledajte neke od prošlih videa, hvala vam i vidimo se u novom.